Džip. Gaši, ja ću gaši. Hajde, hajde. Hajde nekom glupu. Nek tam počekaj. Ja sam ne znam kako je mamu kući. A gledaj ovo, nemaj. Bjeć oko. Pazi. Gdje je kamera? Sve na futbol. Yeah! Oh my shoe! Ha? Vidi ispred, još ispred. Sve uđe u euro! O, gledaj ovo sad nemoj. Oj, bojno. Šta će raširiti? Sada mogu si ušla na unos, je. Šta još, a? Evo tu. Aj sam. Ja. Sad će treća na lijeđu. Ajde. Ne, spusti. Ajde. Ajde, 3, 4, nemoj da ime, sad. Intervencija. Ajde, pušta. Ajde, pokrijte fast. Ne, ja na glavu. Ajde. Šta na glavu? Povjerujem, ti dobro. Ovako. Daj ruku. Ja sam malo Ja mislim da se nisam ni vidio. Ja sam ušao da gledam. je dosta snimanja. Vašano. Pusti! A? Sve pušta. Evo, ko? Ja tebu poizmu, šta ne znam. Kako?